I u tom malom kratkom vremenu jednostavno nisam, ja više jednostavno nisam mogla da budemo, to jest da budemo ono što smo bili. I ja sam odlučila da budemo ono, na prijateljskoj bazi. Je li to okej, okay, sa tvoje strane? Jebem ti mamu, ko je ovo uradio? Odgovori mi na pitanje. Sam sekundu. Jebat ću ti mamu, Sanine, u pičku, znam da samo ti imaš priču.